Bogdane, ajde. Dobro večer. Pevaj, dobro večer. Ste dobro? Dobro, ti? A ne možeš bolje, nikad bolje. Mnogo važna pobjeda, ne znam zašto sam bez teksta. Mada mi smo se potajno ovome nadali, jako su oni bili neki favoriti. Dolaze nam ovde kući, mi sedam vezanih pobjeda. Sam ti govorio za pirotsku pobjedu. Kako niste? E, to je to. Kako niste? Ajmo unutra.